Jer ideš ti u ono rehab tamo? Ne. Milica otišla u rehab. Kad? Prije koliko, Marko? Kad još? Prije 15 minuta. Pa ne znam, zato te pitam, jel ideš ti? Ne. Dobro, nego ušla je u to. Sve ću tako odjednom, totalno, zato što sam pričala sa Đedovićem i točko mi otvorio oči, kaže kako sve kao upozorno ono se šalje. Kad ti dozvoliš da te neko ponižava i naziva imenima, na kakvim te naziva. A sad lovi nju za obraz u rehabu. Ja ne mogu da shvatim ovo, ona je ušla sama u rehab, nikad mi za nikom nije zvala. A ko je tamo? Pa, Miljan je bio. Bio je ovaj... A ko je sad tamo? Pa ne znam ko je, zato te pitam. Šta će ona tamo, to pitam. Pa za što on zvao? Ja tu sam sama. Ajde, doći ću sad, još malo. Što se radi? Gdje mi će Benci ono moje roze? Gdje će biti? Sve je ovo spakovanec. A tu je? Neka ga tu. Šta radite? Ima neko da mi da malo cigare iz nervira se? Šta je bilo? Samo sam otim. Molim? Samo sam otim. Nemam pojme s kim je ja šetala s njim. Što? Vidiš što? Ja šetala sa Jelenom pa sa njim. Ne znam s kim je tamo. Može vidiš tu znam. Ja znam. Što znam ja? Idi vidi što znam ja. Čekaj da ti da upalje. Evo, šta je bilo? Šta ste pitali? Realno stanje malo da mi otvore oči. I? Attention, please. Šta je, Majo, Milica? Ma ja sam mislila, ja sam dobro namjerno dovela Jelenu, ne sam... Vidiš što sam uradila? Sada? Ja nisam videla, no ja sam šetala sa njim i šetala sa Jelenom. Otkud ona sad u rehabu? On je zvao. Ne znam. Šta? No, nemojte mene da pitate za te savjete. Ja sam ti za savjet, veza. Mogu da prokomentariše vezu, a za savjet? To je moj duhovnik samo je to. Ja sam Marta savjet. Ali ja nema kao joj partiju, tu me ekipa ovo ono. I u meni kažu moj broj sobe, kažu dodaj me na Instagram, ja nema kažu s moj broj moj telefažak, ti to svi znači... I veraš da ni napolju drugarica da mi pitaš što da radim sa njime, što da... Ne meš, ma ne zanima me. To si pravo, najgore je to neko. Ma ne zanima me uopšte da dajem sudi, da se mišam u tuđe veze. Jel, ovaj... Neko ne pariš, možete i sutra... Sutra se pomirite i ovo i ono i razumeš? Iz Austrije. Ja mogu da ti kažem kao prijatelj gdje grešiš i možda šta si pogrešila ako me pitaš za savjet, a ovako nešto nikad uđe. Ni iz loše, ni iz dobre namere. Sestru svoju kad me pita, razumeš, pa je kažem bre, nemoj da mi postaneš ta pitanja. A? Da. Ne, sedim levo, pomoći ti da razmiri. Da se smiri, što sam joj budala? Što ti budala? Čekaj, izvini, Marko, kako što sam budala? Imala seksu, ne imala samo, prvi se samo sve do zemljelicu, rekao bi radi isto. Dobro, smiri se. Ja smo juče pričali o tome da ste isti i da znaš kao koga možeš da očekuješ. Ja sam se tako postavila, onda sam ja razumiješ u jedna. Dakle, nije ono sve što je bilo, to verujem da imaju doživjela tamo. Što znaš da se... Da, tu nas upovali. Da, meni su isti. Meni su isti. Da, meni su isti. Da, meni su isti. Da, meni su isti. Ne znam, samo da se razno imamo džakove. A? Ne ulazimo u to.
majke mi, nije ni ovako, ni onako. Ali istinito, kada... Prosto ne mogu da savjetujem nikoga za veze i to, to mi ne treba. Međutim, ove moje dvije, su se vidjevši sve njih... Ja prva nikad nikoga nisam pitala je šta da radim. I on njih uvati... Razumeš? Valjda nisi toliko luda da slušaš nekoga šta da radiš. Dobijem ja pitanje. Radiš se radi. Dobijem ja pitanje. Kako? Zar nije meni poniženje me neko naziva Maja Kitom pred milionima? Ja sam imala tu karcu za jedno večer. Videće. Kao za tu sobu od Isuvi. Da sam mjesec dana. Ali kako? Ti oči. Jer zašto? Svi oni koji su bili tada. Lepo ti ste kad samo senku staviš. Miš mi svaki penthouse po šest soba. Šta ste još pitali? Pa uglavnom to. Pa šta još? Jer ti nije poniženje. Gde ne stala ona Maja da odgovori? Zašto sebi dozvolio što te stvari? Luftiće smo imali, kuvali one konije. Šta još? Samo to? U tom fazonu sve. Upravo je čovjek. Sve je upravo. Šta sam ja budala? Pa neće moći. A on je plinuo sam sebi sve zbog Janjuša. Sve zbog Janjuša. Da sam u tokovima, pa kao i nešto da ti kažem, ali pošto ja nisam bila polako, ali da jesam, ne bi ti nikada rekla šta da radiš, razumiš? Jer ja prva ne volim da mi neko govori šta da radim, a i meni je nerealno da... Šta pitaš ti bilo koga, šta ti radiš, šta ti se radi? Šta ti misliš da isprvno to radi? Mislim, uopšte, generalno. Ozbiljno ti kažeš. Bar ja tako funkcioniš u životu, ja ne slušam ni mamu, ni tatu, ni drugaj, ni poslije, ne znam, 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 ne zn